Dobar dan, dobrodošli na kanal Blitz televizije i u emisiju Blitz dan. Ja mislim da sam i ja u čudu isto koliko i naši gledalci, zašto si tako zvaničan danas? Pa Sofija, znaš kako ja šta god da kažem ili uradim ti nađeš neku zamerku, tako da iskreno stvarno ne znam kako ćeš muža da nađeš kad stalno nešto zvocaš. Ja ne znam zašto mi pričamo o mom mužu kad smo mi konkurs raspisali tebi za ženu i kad si ti stariji, apsolutno mislim da je tebi pre vrijeme da se ženiš nego da se ja udajem. Jel da? Pa tebi ta priča godinama uvek odgovara kad ti treba da ispadneš mlađa, a ovdje u Blizanu inače uvek pričaš ne, mi ovdje ne govorimo o godinama, to gledalci sigurno već znaju. Ne moraš baš da iš u detalje uvek. Dobro, Sofija, neću da idem u detalje. Ne moraš uvek da ideš u detalje, ali ajde da mi preskočimo ovu našu raspravu, da naši gledalci vide šta će to gledati u današnjem Blitz danu. Moj dan, Blitz dan! U današnjem Blitz danu gledat ćete. U Blitz dan stiže muzička zvezda Elma Sinanović. Cesara Žnatović otkriva sve tajne druženja sa Elmom. Ko su srpski kaskaderi koji glume u hollywoodskim filmovima? Moj dan, Blitz dan! Evo, čuli smo šta ćemo sve to danas gledati u Blitz danu, a nama će se u studiju pridružiti dama koju smo dugo čekali. Tako je, ona je poznata po svom glasu, po vanvremenskim hitovima i po svom humoru. Tako je, na naše veliko zadovoljstvo sa nama je danas u studiju Elma Sinanović. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Evo, kako sam u najavi rekao, dugo smo te čekali. Dugo smo te čekali. A kako kažu, sve što je lepo, dugo se čeka. Tako je. Valjda je tako. Ne voliš da prihvataš komplimente baš? I Aleksandar ima isto taj problem. Pa i nemam problem, nego nekako šta znam ovaj. Dugo smo me čekali svi i ja, puno se je radilo, pa tako, ne može i da se stigne. Ja sam neko ko, ono, neću obećati, pa ono se ne pojaviti, nego baš... Baš ono gledam da ispoštujem i ako kažem, ako dolazim na emisiju, bit ću tačna, bit ću, znači, bit će sve, ali treba se dogovoriti. Morali smo da pustimo pesmu ovu kada si ulazila, jedna od omiljenih ovde u redakciji, moram to da priznam. Jeste, ja volim strasti. Nekako su te moje polubalade, balade, makar po meni, čini mi se možda i najlepše. Je li neka od tih pesama, nekako te balade, sve su nešto romantično, sve nešto o ljubavi, je li neka tu pesma onako da baš priča tvoju priču? Pa ne priča, u principu ne biram takvu pesmu nekako. Te pesme mene pronađu i ja bukvalno ono sa tekstopiscem radim na pesmama. Krenem od neke ideje, teme, pa onda. Ali problem je kod mene, čini mi se što se meni posle sve te pesme desi. Ja ih ospevam, a onda se dogodi. Naslutiš. Kao manifestacija neka. Da, neka manifestacija. Izgleda da sam ja jako ubedljiva kad pevam i kad se ponavlja to više puta. Znači, manifestujem, nije dobro. Rekla si da voliš pesmu Strasti i mene zanima kakve te emocije vezuju sad za tu pesmu. Pa ne znam, nekako mi je sva strastvena onako. Šalim se, lepa je nekako, je sva emotivna, ne znam, ja sam u tom nekom modu. Volim takve pesme, volim i one brze, ima dosta i svaki put uradim i neke brze i rumbe, imamo rumbe, imamo, ali nekako sam i balade, balade. Rekla si sada da nekako desi se ta manifestacija, sve što otpevaš ti se zapravo i dogodi na kraju. Da, meni se nekako sve to izdešava, ne znam kako se je to moguće, ali par nekih tih tako situacija iz pesama i tako je bilo. Koja je tvoja pesma onako tebi baš lična? Meni lična. Ja, pa do, ne znam, dosta njih. Dosta njih. Ajde, neću da kažem lično, ali recimo ja najviše volim Sad što kasnije, moju baladu. Van vremenski hit. Treba mi Boga mi isto, ali Sad što kasnije definitivno nekako je moja lična karta i pesma koju ja baš volim. I mi volimo tu pesmu, definitivno. Volimo mnoge tvoje pesme, ali ta je ona, da kažem, jedna od omiljenih. Čuva sam sad u redakciji tamo od šminkera do urednika kao ja moja i ova moja, rekao samo neka se sluša i drago mi je zaista da čujem to. Da se nekako su ljudi, ne znam, odrasli su veljda s te moje pesme i meni je to stvarno lepo. Kao što smo najavi rekli. Gde god ovdje tako kažem, ono si, ali bukvalno
sad, ono, pretpostavljam da, ali nekako vidi se da, i da čuju, da slušaju ljudi i da svakako jeste. Obeležile su te pesme neki taj deo njihove mladosti. To mi je jako lepo kad čujem. Kao što smo u najavi rekli, vanvremenski hitovi, definitivno. To je reč koja može da se opiše tvoja karijera. Da, neke moje pesme imaju i po 20 i nešto godina. I dalje su aktuelne i slušaju se. Slušaju se, da. Da, ti se neko vreme, da kažem, povukla sa estrade i svima si nam mnogo falila. I evo, mislim, pričali smo i sa svim našim kolegama i svima nam je mnogo drago što si se vratila sad ponovo na scenu. I mene zanima kako komentarišeš današnju muzičku scenu u odnosu na ono kad si ti počinio. Pa jeste drugačije. Drugačije je da, što se tiče muzičke scene, svakako... Eto, desilo se i to da sam se ja jedno vreme povukla, da je to povlačenje trajalo malo duže nego što sam možda ja i planirala. Ne znam, baš ovaj... Nekako se to sve... oteglo, što bih rekla. Ali, fakat je da, eto, mene nije bilo u smislu da ja sad gostujem na televizijama, da se reklamiram, da se puštaju ti neki spotovi, ali pesme su bile prisutne. Jer, ne znam koliko, svaki, ono, bukvalno, svako veselje, svako to neko gostovanje nekih mojih koleginica, ne može bez mojih pesama. I to je, meni je to jako, nekako mi je to i satisfakcija. Jer koliko god da mi sad želimo i da možemo da se pojavimo na medijima i hvala Bogu i medija ima puno i ogromne su te platforme gde možeš ti da predstaviš, treba imati šta i da se predstavi, treba imati šta da se evo, generalno kod nas pevača i da se otpeva. I ja sam srećna zbog toga jer zaista vidim da se pesme i slušaju i da nekako dosta tih nekih kavera, dosta mojih mladih koleginica je otpevalo tih mojih pesama i sve je to lepo, zaista. Lep. Ja moram da nekako primetim da si ostala dosledna stilu muzike od početka svoje karijere pa evo do danas. Ali da li si nekad možda razmišljala da kreneš u tom nekom, sad ne znam, sad ova moderna muzika, ne znam kako se to sad naziva, ne znam, ćeš mi pomoći, znaš ti šta mu to dađe, neki trap. Si nekad razmišljala možda da kreneš u tom pravcu, da napraviš neku takvu pesmu? Ja ne razmišljam o tim stvarima. Nikad nisam razmišljala. Ja i kad sam kretala da se bavim muzikom, ja nisam ono sela kao, ja ću sad biti narodna pevačica ili popevačica. Ja nekako volim da slušam dobru muziku. Volim te neke, ne znam, sad strane te neke uticaje. Volim to što se muzika nekako izmešala, što imamo tu i grčkog melosa i turskog i arapskog i indijskog i ovih prozapadnih nekih tu šta sad, ajde neki rock baš i ne, ali ajde, eto da kažem to, da podvučem isto. Tako da ja nikad tako ne razmišljam i nikad ne kalkulišam kad je muzika u pitanju. I meni će se pesma ili svideti ili ne. Imala sam dosta obrada i na konto tih obrada nekako čujem pesmu da mogli bi možda nešto da obradimo, da malo promenimo, da uradi se tekst na to. I ja tako to ne kalkulišem i nikad nisam išla tom nekom... Možda je to i, sad, aj neću ja kažem recept za uspeh, ali bitno je slušati sebe. Ja to stalno ponavljam. Treba čovjek da sluša sebe i da... Jesi od samog početka slušala sebe? Da, nikad nisam... Malo sam bila i tvrdoglava po tom pitanju. Nikad nisam primala te neke... Ne, sad neću da kažem savete. Naravno da volim da čujem savet, ali da sad ono kao, kao imam sad ja za tebe hit, vidjet ćeš, uzmi, otpevaj, bit će hit. Biće hit jedino ako ja to osetim, ako ja to iznesem, ako ja to želim da pevam. Nisam prihvatala to da mi se nametne pesma. Mada su mi govorili ono kao njih 10 sada dođu da kažu otpevaj, bit će, tvrdimo, garanja. Ne, ako ja to ne osetim, ja to neću pevati. Ja sam radim po osjećaju i mislim da to i publika na kraju i oseti. Ljudi osete ljudima, ne možete vi da glumite. Ili će vas osetiti i prihvatiti to ili vas neće osetiti. Ima tu dosta faktora, nije to samo sad otpevati pesmu. Koliko ja poznajem vokala koji su fenomenalni, znači tehnički pevaju savršeno. Sve top, ali ne verujem, nemaju, pa da, nema tu, ne znam, emocije ili te neke harizme ili sve to mora da se poklopi. Mislim da pevaš treba da bude pun paket. Sad kada smo pričali baš o tome, nisam bez veze pitala ti, Aleksandar, znaš, pripremili smo da pogledamo kako su neki mladi momci napravili od neke tvoje numere, su kao to prilagodili nekim sad ovde trendovima. Hajde da pogledamo kako to zvuči i kako izgleda. Pa šta su, kakvi su to sa trendovi? Trendovi su da u stvari nema trenda, što je jako dobro. Neka pevaju svi kako žele da pevaju i kako misle da treba. Sad ćemo čuti kako to zvuči. Moj dan, blic dan.
Evo, Elma, čuli smo kako bi zvučala tvoja pesma, baš koju smo pričali na početku emisije. Pa jako lepo, sviđa se ovo meni. Pa odlično, gledala sam ja to, bilo je nešto na TikToku i na Instagramu. Ja sam to i ripostovala, super su momci, sviđa se to meni kako oni rade. Jel da? Dobro. A dobro je onako zanimljivo i slatki su baš, moram da priznam. Da, ima dosta tih nekih koji tako, ono, dopada mi se, sve je okej, mislim. Jel kad čuješ da je neko odradio kada tvoja pesma, jel poslušaš? Pa trebalo bi, oni pre svega i pitaju. Svaki put me pitaju, ne mogu baš da urade da ne pitaju meni ili kompozitora. Tako da svako ko znam ja kad se urade ti kaveri, saznam ja to odmah. Ali nekako, opet se vraćam na to da su vanvremenski hitovi i da je ovo mlađe generacije, sa verujem da su oni negde moji godina, to je pesma koja je izašla i ranije, nema više vremena, nema ono kao, znaš kao, sve tvoje pesme se slušaju i sada i kada si izađe u grad i one prve i ove sada novije i tvoja karijera je zaista pozamašna. Pa jeste, mnogo mi je drago zbog toga. Nekako mi je to i fascinantno. Ja kažem da se ne ponavljam svaki put, ali stvarno ja odem u diskoteku i tu dođu neke devojčice koje imaju 20-22 godine i pevaju neku pesmu moju koja ima 25 godina. Znači, starija pesma. Ali one pevaju i znači, meni je to velika satisfakcija. To je nešto najlepše. Kad jednostavno pevač doživi, da mu pesme žive, da posle koliko godina se slušaju. Nekako smo mi to radili, evo da kažem sam ovako, bili smo moderni u to vrijeme, ali dešavalo mi se da mi izdavači kažu, ono kao, kako ćemo sad ovo mi, kao malo si avangardna. Samo vi izdajte, slušat će se to sve. I bila sam u pravu, naravno. Postavila si definitivno neke, da kažem, lestvice i neke nove trendove. Da, kad sam izdala Gradske priče, album, CD, i tad sam bila u pregovorima šta ću, za koga ću, kako ću i kao sve je to super, ali malo si avangardna. Ja sam u to vreme snimila jednu pesmu koja se zove Depresija. I onda to malo tekst je bio kao kako ćemo, ako samo vi vidjet ćete, proći će to sve i tako je i bilo. Bila sam u pravu. Sad kad pričamo o tvojoj karijeri, ja znam da je nemoguće to spakovati ne u par minuta, nego u jedan ceo dan kada bi snimali emisiju, ali mi imamo jedan onako kratak video gde smo stavili neke najzanimljivije delove od početka tvoje karijere pa do sada. Moj dan, Blic dan! Evo, sada smo videli tvoju karijeru. Rekla sam, ne može sve da se smesti, ali eto, probali smo neke najzanimljivije delove. Ali ti si, ovde nema šest novih pesama, je li tako, koje si poslednje izbacila? Pre manje od godinu dana, zapravo. Tako nešto, da. Izašlo je tih šest novih pesama i odradili smo devet, ali tri ćemo pustiti posle nove godine. Mislim da, ne znam sad tačno kad. Odlučuju to producenti, znaju oni najbolje kada će se to pustiti i jedva čekam zato što su isto u pitanju balade i tako neke. Malo nežnije te, to što ja volim u principu. I odlučili smo, pošto ima mnogo pesama, baš lepo što neke smo sad i poslušali, podsjetim se i ja, odradit ćemo 10 novih kavera. Za stare? Vratit ćemo te neke stare pesme, pa ćemo ih malo ekranizovati, uradit ćemo neke videozapise, eto, malo ćemo ih vratiti ponovo. Ima dosta lepih pesama, zaista. Sada si rekla da producenti odlučuju o tome kada će se izbaciti pesme. Jel ti ne ideš, čuli smo od mnogih kolega da vole da se posavjeti urade, sad ne znam, natalnu kartu, pa sa astrolozima kad treba da se izbaci pesme. Jel praktikuješ ti to? Nisam praktikovala, ja čak nisam ni verovala u to. Dobro, nekoliko kad me pitali, kao sve mi je bilo to smešno, kao jao, kako to mogu. Međutim, posle ovog leta i tog nekog retrogradnog Merkura, šta li već, i te kako verujem i ne znam sad da li ću baš ići da se savjetujem, ali svakako ću poslušati savjet ako mi tako neko naleti pa mi kaže. Bilo je leta baš svega i onda bukvalno se to poklopilo tako sa tim nekim zvezdama i time što sam ja pročitala u horoskopu ili šta već, tako da stvarno to možda se... Možda nije loša ideja. Ima tu nečeg. Evo sad sa... Trebala me jedna Baba Vanga. Da malo prorekne. Da nam prorekne. Kad će hit da eksplodira. Elma ne izdaje u novembru nikako, samo januar, februar ili mart. Pa bilo bi nam lakše, ali možda nam je bilo interesantno tada. Sve sam sve znao napred. Da. A kako ti s ove tačke gledešte izgleda tvoja karijera? Evo sad smo ukratko videli, da kažem, od početka pa do sada. Pa lepo je to sve, ali ja uvijek, tako kad mi se puste ti stari snimci, ja stalno gledam, jao kako sam ovdje mršala.
Ja ovdje sam baš komentarisala, ja vidim kako sam našla. Ja kako sam ovdje, sad sam kao ja i onda stalo ja to tako gledam nešto što drugi ne vide. I u principu više ću da gledam ono nešto što mi smeta. Možda ja vidim ovdje kako sam se obukla pa mogla sam neki... I tako ja to gledam. Ja nikad u stvari ne gledam to kompletno kako možda što gledoci vide i pre svega možda i slušaju. Nego tako, ja tražim uvek šta mi nešto tu smeta, šta je mogla da prođe drugačije. Mislim da smo svi takvi pevači. U principu mi pevači ne volimo mnogo da slušamo sami sebe i da... Samo mane nalaziš. Jel si samokritična generalno? Ja sam, jako sam samokritična. Ali ono, u principu svi smo nekako ono kao čini nam se da to uvek može malo bolje ili... Ne znam. Da, definitivno. Aleksandar samo sebi mane nalazi. Zato izbjegavam da se gledam. Ja stalno nalazim mane, ali ništa ne radim po tom pitanju da rešavam te mane. To te razumem. Evo, reci ti meni, je li ima nešto u karijeri što bi promenila, recimo, da možeš? Što se tiče pesama ili uopšte... Pa i početaka i pesama i... Šta god, nešto da možeš da promeniš. Ništa, ne bih to dirala. Nekako sve ispalo onako kako je valjda trebalo da bude. Ja sam zadovoljna. Ne znam, ne znam konkretno na što si mislio, ono sad kao da žalim što ne sam možda neku pesmu izdala, što je možda ono kao prepustila sam nekom drugom ili ne, to nema toga. Znači, ono, snimala sam onako kako sam ja to želela, radila sam po osjećaju svom i sve što sam uradila nekako sam to ja i ne bih ja to ništa menjala. A dokazali smo da pesme traju i da pogodili smo žicu tu neku publike, tako da je to to. Dok još pričamo o početcima i cijeloj tvojoj karijeri, ja kao žena moram da te pitam, šta ti je bilo najteže kao mladoj devojci tada kada si krenula da se baviš pevanjem? Šta ti je najteže padalo? Pa ništa sad nešto posebno, ne znam. Ja sad kad vratim film nekako se sećam se kroz maglu tih nekih stvari. Bukvalno smo ono... Ja sam sve to mnogo lako. Jer ja uvek kažem, moj rahmetli, to je spokojni muž, on je bio na meni velika zaleđina, bio je velika podrška i ja u principu sam napravila ime bez mnogo da se nešto nerviram i da se... I kad me ljudi pitaju, ja ne znam, mislim, ono, bukvalno ispada kao, ali stvarno tako je bilo. I kod mene to sve išlo lako. Hoćeš da pevaš, kao mogla bi, kao ajde da snimiš nešto, da lepo pevaš, daj da bavi se nečim, radi nešto. Ja sam se jako mlada udala i onda kao ajde ti ja snimim CD i kreni ti u muziku i ja nisam ni želela da sam, ja nikad nisam maštala da ja pevam sad. Ono kao devojčica pa kao uzmem mikrofon pa ispred, ne, ne. Dok smo bili u školi, pevala sam na tim priredbama, ali to znate kako dođe nastavnik i on otprilike zna ko je muzikalan, ko nije. Elma, ti ćeš da otpevaš, imamo priredbu, njega ne zanima da zadati pesmu, pa ti sad idi tamo pevaj. I tako sam ja krenula. Onda ja kao hoću, naravno neću reći nastavniku da ne želim da neću. I onda kad sam kod kuće, ja onda moje mami, jao, ja ne mogu, kako ću ja pred publiku. Pa ja onda pokušam da to izbjegnem. Kako ne možeš, znaš, kao rekla si sad, mora, pojavi se. I to je sve nekako išlo tim nekim. Ja u principu nikad nisam pre toga pevala, nisam se bavila muzikom. Ja sam, bukvalno bez onog tog nekog amaterskog, ušla u profesionalce. I tako krenula da snimam te pesme, da. I baš pre nekoliko sam bila na probi sa mojim bendom i kažem, ja ponekad jako puno žalim što ja nisam, nemam taj kafanski, taj... Možda bih ja još bolje pevala, u smislu da bi to grlo još više, ne znam, mislim da verovatno da bih. Ali ja nisam, nemam taj šlif baš kafanski, u smislu da znam 2000 pesama, kao što neke moje koleginice. Vodit ćemo te mi s nama u kafanu. Pa volela bih. Provod je dobar, zagarantovan. Jer mogu se sad i radi, sve ja sam željna da odem ja, pa da meni neko bre peva. Meni je neko onako od toho što ja želim i da... A ja mislim da ti i pored toliko svojih hitova nema potrebe da znaš 2000 pesama koje ćeš da pevaš dovoljno. Ja mislim da se otpeva. Ne, dobro si to nagovestila. Koliko je to loše, to je možda jako i dobro, jer ja sam samim tim što sam krenula da se bavim, što sam ušla tako u muziku kako sam ušla, nekako nepripremljena, pratila to svoje. I onda sam ja radila kako ja mislim, kako treba. I bukvalno sam imala to zaleđeno gde sam ja mogla da biram šta ja želim. A ne da sad imam taj pritisak kad snimim šta ako ne prođe, zavisi mi sve, ništa. Znači, ja sam to radila lagano. Ako prođe, prošla. Ako ne prođe, baš mi briga.
I to toliko. I mislim da je to jako... Kad rasterećen uđeš u te stvari i kad se mnogo ne sekiraš i ne trudiš u stvari tu frekvenciju šalješ ti univerzumu da se to sve nekako vrati kako treba. Ja možemo da kažemo da si ti dušom definitivno išla kroz muziku? Ja sam definitivno dušom, nikad nisam kalkulisala i mislim da je to najbolje nešto. Što su neke najveće predrasude sa kojima si se susretala tokom svoje karijere? Predrasude imate kako hoćete. Ja se u principu ne bavim time. Mislim da je to gubljenje energije. Svakako da ima predrasuda svuda i da ono svi kao sad tu neku estradu predstavljaju kako predstavljaju. Ali tih predrasuda i tog nekog, kad kažem predrasuda, uvek nekako te to asocira na nešto negativno. Toga ima svuda, tako da... Ja mislim da si ti sada definitivno dala recept nekim mladim pevačima za uspeh. Sada si im odala svoju tajnu. Kako treba ući. Ja bih to rekla za definitivno. Ako ikako mogu da slušaju samo sebe i da rade ono što žele i što misle da će nikako da rade po receptu, sad je ta i ta pevačica odradila to i to je sad, ajde idemo na tu. Ne, znači treba da budeš drugačiji, treba da radiš na sebi i treba da veraš u sebi pre svega. Jer na kraju... Sve to lepo možeš da radiš sa najjačim mogućim kompozitorom, producentom, tekstopiscem. Izaći ćeš ti na binu i ti ćeš pevati i ljudi će ti, publika će ti ili verovati ili ne. Znači, i to se priča završava. Znači, možeš da uzmeš najbolju pesmu, najbolji tekst, ako ti to ne izneseš kako treba, ili obratno, može da bude neka pesmica i da, ja moram to da napomenem, kad sam, ne znam koja je to godina bila, 97. I sad sam ja... Radila sam u studiju sa Futom i sa Marinom, moja drugarica Cede. I Ceca je radila isto, znači istih tih dana, isto Cede, maskaradu. I pošto sam ja bila u 9. mjesecu trudnoće i pevam ja tako Cede, čekam ono da se porodim i da to završim što pre. I onda sam, ono kao štedili su me, pa sam ja, bukvalno dođem oko 5 pa do 10, nešto malo pevušim i odem kući. I naravno ona dođe posle toga. I tu je bio jedan tekst, baš sam komentarisala sam to stalno, hoću da kažem koliko je to, ko peva i kako peva, kako iznese. I tu piše dobrodošli drugovi na neku maskaradu, nešto. I ja, Bože, rekao, kakva je ovo glupost? Što je rekao, ovo ljudi peva? I ja tako gledam, ne mogu da verujem, šta sam ja tu pročitala? I naravno nisam se ja mnogo to interesovala, nisam čak ni komentarisala, nisam ni pitala, meni to glupo mi bilo i da pitam. I kad sam ja čula maskaradu posle, ja sam odlepila. Ja kad sam pročitala tekst, ništa. Meni to bilo, što se rekao ovde dešava, deo teksta, ništa. Ali... Ja mislim da je najzanimljivija Cecina priča vezana za pesme kada je snimala Didule. Da, da. Da, evo što se tiče te pesme, ja bukvalno sam ono bila, ali to zavisi kako se otpeva, kakva bude muzika, šta sve... Sve to ima nešto svoje, što na kraju treba da... U principu, treba baš da bude pun paket. Ma šta to sada, kako kod koga znači, ali nekako treba to sve da... Pun paket mora da se bude. Mislim da Ceca peva sa emocijom sve te pesme, isto kao i ti, onda zato to tako izvuči. Meni je to bilo nekako, ali kad se to posle... Kad se čuje, to je već neka druga priča. To je ta emocija. To je ta neka magija koju mora pevač da... po meni da iznese, da zvuči i da sve to bude kompletno. Malo pre smo se dotakli teme tih kavera, tvojih pesama. Mi smo malo istraživali po... To je nekako čini mi se večna tema postala. Mi smo istraživali malo po TikToku i napravili onako ukratko neke kavere tvojih pesama, pa hajde sad svi zajedno to pogledamo pa ćemo onda i da prokomentarišem. Evo, čuli smo malo kako to zvuči. Odlično. Puno mladih, puno mladih. Pa da, nekako ova korak do dna se povampirila bukvalno pre 3-4 godine i nekako se vratila i dobila je to neko svoje zasluženo mesto što se tiče pesama mojih. Ja tako nekako izdam CD i jedna ta neka pesma koja bude moj neki najveći hit, ona proguta sve ostale. I te neke druge pesme koje su isto dobre, jer stvarno ih biramo i radimo ih i studiozno i nekako one ne dobiju to svoje mesto koje treba da imaju i da...
To se desilo sa pesmom Korak do dna. Ja sam onda izdala Gradske priče CD i Gradske priče su progutale sve živo. I ona nije uopšte dobila to svoje neko zasluženo mesto. Međutim, evo sad nekako desilo se da ja onako na živo, što ja kažem, otpevam u jednoj emisiji i bukvalno preko noći se je vratila dosta, dosta baš kavera. Devojke ono pevaju. Drago mi je, ne znam, ja to nekako... Pitaju me, ono, komentari su i ovakvi, onako, zašto dozvoljavaš da ti se tako, ono, bukvalno... Ljudi to odmah krenu da gledaju kroz novac, kroz pare, dozvoljavaš da neko zarađuje na tebi, na tvojom imenu, na onom što si ti možda nekad plaćala, ne znam. Ja to tako ne razmišljam. Verovatno da tako razmišljam da mi ono krenulo odmah da me boli glava i bila bih isfrustrirana. Ali ja ne, ja nekako smatram da te devojke vole da me slušaju, pa ono kad me slušaju onda i znaju šta ja pevam, pa kad znaju šta pevam, to im se šta znam. I onda, u principu ja razmišljam ono kao, ja kad bi sad kao pravila ime, želim da, verovatno bih otpevala pesmu od neke pevačice koje volim da čujem, za koju mislim da ima dobru pesmu i da bi dokazala da znam da pevam sa tom pesmom. I cijela se priča završava na tome. Znači, pevajte, devojke, slobodno. Želim vam sve najbolje. A šta ti privatno voliš da slušaš? Evo sad kad si to pomenula, ja da želim. Sve. Da, sve. Imaš nekog favorit, neko onako da kažeš tvoja pesma koju ti voliš da naručiš, recimo, u izlasku? Što se tiče moje pesme? Može li od koleginica, generalno nekada je favorit? Neću da favorizujem, ono, da sad to neko ne naljuti. Ali ima dosta naših, bre, nekih starih pesama što ja isto tako volim. Neki stari Silvaninih i... Ne znam, recimo ta Hanka Paldum koja je... Ono, odlično peva i ima isto dobrih pesama. Tako, ima dosta pesama. Pričamo stalno o toj kolegijalnosti na estradi i tome da li zapravo postoje ta prijateljstva ili ne. Koliko ti imaš prijatelja koji se bave istim poslom koji ti jednako da kažeš da ti je neko baš blizak, da ga ceniš, poštoješ, ali da se i privatno družite? Pa, može to, ima toga na estradi, nije to da sad kao nema. Ja sam neko ko, nekako sam rezervisana puno, ja takva sam po prirodi od uvek. Ne, ono, sad se bavim estradom, pa sad estrada ovako, onako, pa ja... Nego takva sam, ono, bukvalno, ja sam jako, jako, teško se otvaram i teško to kod mene sve. Ja imam prijatelje s kojima se poznajem i družim 30 godina. I to su za mene prijatelji. Ovo, ostalo su neka fina drugarstva. Gde se mi, ono, ispoštujemo se, zaista poštujem i cenim sve. Znači, nema tu šta. Ali, sad da kažem, ono, da se hvalim kao, ja, mi smo sad kao super, smo nerazdvojeni, smo, ako nema toga. Ma kod mene nema. Mislim, ja još nisam dobila takvog prijatelja na estradi. Opet te nisam slučajno pitala. Ja ne znam da si ti pratila naša emisija. Ona je puna iznenađenja. Mi to mnogo volimo da kažemo. I uvek volimo da iznenađujemo. Jel voliš iznenađenje? Pa volim iznenađenje. Svakako da volim, da. Lepa je, mislim, iznenađenja. Pretpostavljam lepa iznenađenja. Iznenađenja su uvek lepa u našoj emisiji. Jedna tvoja prijateljica je govorila za našu emisiju i uputila neke reči tebi, tako da hajde da pogledamo zajedno o kome se radi i čujemo šta je imala da kaže. Moj dan, blic dan! Ceco, evo, znamo da ste vi i Elma dugogodišnje prijateljice. Ona je uvek rado viđen gost u vašem domu. Često smo svedočili i tim prilikama, ali ajde da krenemo od toga kako ste se vi upoznali i od kada datira vaše prijateljstvo. O, to je dugi niz godina i za nas dve. Elmu ja prosto obožam. To je žena koja je prvenstveno sjajna osoba. O njenim pevačkim kvalitetima ne bih da pričam jer spadam u njene fanove. To dovoljno i dosta govori. Tako da ne bih baš tačno znala da kažem od kada počinje naše prijateljstvo, ali u svemu što je najbitnije je da to prijateljstvo je iskreno i da ono traje, traje i trajaće. Bože zdravlje. Kakav je Elma prijatelj? Jel ume da čuva tajne? Sjajan. Jeste joj se poveravali? Pa to neću da vam kažem. To ne mogu da vam kažem. To je samo između nas dve. Znate kako kažu, u prijateljstvima se i plače i smeje, pa je li bilo prilika kad ste zajedno plakali ili ste se samo sastajali lepim povodom? Mi se uvek sastajemo lepim povodom, Bogu hvala. Nas dve jedino može da rastuži ili njena pesma mene ili moja nju, da emotivno odreagujemo, ali Bogu hvala za sada. Isključivo lepi povodi su nas vezivali i daj Bože da je zauvek tako.
Evo, kada ste se poslednji put čuli, o čemu ste pričale prosto? Pa nisam je dugo čula, zato što ona juri na sve strane, ima puno posla, obaveza, koncerti, ja takođe. Ali za mene prijateljstvo nije pokazatelj ako vi svaki dan se čujete, ispijate kafe, ručate, večerate. To ne mora da znači da je iskreno prijateljstvo, što smo mogli da vidimo i na mnogim primerima. Za mene je prijatelj neko ko je uvek tu kada ti zatreba i na kog uvek možeš da se osloniš u svakoj životnoj situaciji. I ne moraš da visiš na telefonu da bi to bio neki pokazatelj da je to iskreno, pravo i stabilno. Elma zna da će zauvek u meni imati iskrenog prijatelja, također ja znam da to imam u njoj i to je to. Elma ima širok opus pesama. Koja se vama njena pesma najviše dopada? Jao, ima tu dosta pesama, ali definitivno za uvek dva favorita Treba mi i Sad što kasni. Ja mislim da sam toj ženi nabila preglede. Ja sam to toliko slušala i slušam. I tako da sam te pesme čak nametnula i svojoj deci. Jer slušala sam dok su oni još uvek bili mali. Jer to su njene stare pesme. Da je ta ljubav prema Elminom opusu prešla i na moju decu i moja deca je slušaju i obožavaju te pesme, tako da uradila sam dobru stvar. Kako je Elma gost u našem studiju? Šta biste joj postavili u ovom momentu? Evo dva pitanja za Elmu. Pa prvo pitanje je, 100 godina se dogovaramo i kad ćeš da svratiš kod mene? Ženo, smanji obaveze, rekoh ja. Koju radim svaki dan. Znači, to je prvo pitanje. Kada dolaziš u Beograd, nemoj slučajno da se ne pojaviš kod mene. A drugo pitanje, pa evo ovako, nešto poslovno. Da li nam sprema nešto novo i da li će to biti, na primjer, nešto kao soliter sa ovih poslednjih pesama. To mi je isto omiljena pesma, moram da kažem. Ja volim balade Elmine i nadam se da će nam otpevati neku baladu. Mi smo sigurni da će ovo uključenje iznenaditi Elmu. Da, i kada će ćera nešto da snimi. Znam da je ćera voli da peva. Hvala puno. Hvala i vama. Pozdrav za Elmu i sve u studiju. Moj dan, Blic dan. Hvala puno Ceci na ovim divnim rečima i hvala joj što je imala vremena da se javi. Da joj odgovorimo na ova tri pitanja. Ceca je moja duša, pa nisam ja slučajno nju malo spomenula i to maskaradu. Ali odmah si pogodila, za pesmu odmah si rekla, reći će soliter. Da, ona, da, jest. Naravno da one starije su nekako vode, ali soliter je, znam da smo komentarisale i da me onda pitala ko je radio tekst i to. Pa to su te moje balade, ja zaista volim te balade i nekako pronalazimo se tu obe. Ja Cecu mnogo volim i kad sam krenula ponovo da se vraćam na scenu, imala sam njenu veliku podršku. Ona je to značila ta njena podrška u tom trenutku? Kako nije, jeste kako nije i naravno na tome sam i zahvalna. I kako kaže, kad su neki tužni trenuci bili u mom životu, ona je uvek nazvala, uvek je nekako pitala. Da! Ali ne samo to, nego kad pevate, kad vam je lako, ali kad vam je teško i kad vas neko nazove i pita je li treba, šta, kako, nemoj slučajno da to je jako i lepo je. Tu je Ceca pokazala i koliki je čovek i da je kvalitetan čovek svakako. Ju, ja se izvinjavam. Šta? Ju. Uživo problem, tako da sve ne može da se desi. Koliko je kvalitetan čovek i koliko je ona... Mislim, možda to ona zove sad, kad smo rekli, kad odeš u Beograd na kafu, to je bilo pitanje kada ćemo žena da pijemo kafu. Ne, dogovaramo se stalno, ali zbog tih nekih obaveza stvarno ne može čovek nekako da... Pogotovo što sam ja dole u Pazaru. I tako, meni malo to, za sve treba malo više vremena. Sad smo joj odgovorili na jedno pitanje, a sledeće pitanje je bilo... Što se tiče ćere, evo ćera zove. Ona zaista ima prelep glas. I ima tu moju boju. Nekako, nekad se desi da ljudi zovu na telefon, pa se ona javi, oni kao svi misle da sam ja, ili kad se ja javim, misle da je ona. Tako da je definitivno... Znači, totalno ista boja glasa s tim što ona ima, čini mi se, onako veći bolji volumen, kako se to kaže. I ona je to sve
Ja nekad se tako zaznam, kažem, ono kao bukvalno Hulija, kao, ja sam ono kao sad iPhone 10. Desetka, a ti si ono 15-ica. Da, tako volim to da uporedim, jer zaista ona je izuzetan vokal. Ja bih mnogo volela da ona krene da se bavi muzikom i da pokaže. Jednostavno želim da volela bi da ljudi čuju da kako ona to radi, kako peva, ali naravno to će sve zavisiti od nje i kako ona bude želela. A ona je u nekom modu da nekad to zanima, nekad i ne zanima. Nekako je... Nije to još kod nje proradilo to ta želja da se baš bavi muzikom. Snimi nešto u studiju. Jeste, odradili smo mi. Imamo jedan duet. Stavila sam ja to na mom YouTube kanalu i pustili smo to, onako, pesma se zove Hej mama. I mnogo je lepa pesma, ali ljudi nas ne razlikuju. Ono, bukvalno treba baš dobro da poznaješ mene i u principu da odvojiš to ko šta peva. Jako interesantno. Da, zvuči skoro pa isto. Kažem samo taj volumen i... Jao Bože. Nekad kažem, ja Hulija, ti si me prepojela za doručak u ovoj pesmi. Da, bukvalno. Ja mislim, da ne bude sad ono kao moja čerka pa moje dete, pa sad ja hvalim, nego stvarno peva, opasno peva. I ima taj, što se meni jako sviđa, jako lep taj muzički ukus. Ima formiran taj muzički ukus. Ona će vam pevati i stare kosovske one pesme. Stilski to odvaja fenomenalno. Pevaće vam od Beyoncé, od Adele, pevaće vam, bukvalno ima fenomenalan taj muzički ukus. To mi se jako dopada. To je razvila nekako je baš super. Tako da ne znam, ako se bude bavila muzikom, bit će to plus i za nju, a i za Boga mi i za publiku njenu. Uopšte za ljude koji će zaista to ona lepo radi. A ti ćeš biti i najveća podrška. Da. Verujem da Ceca nije, pošto je snima, radi, nije mogla sada da prati što smo pričali u emisiji. Na treće pitanje si joj već odgovorila zapravo početkom da nas očekuju tri nove pesme. Još jednom, to možemo da ponovimo, da ovako publika se spremi. Znači, početkom godine. Da, jedno čekam da se pusti, da, to biće jedan duet lep i svašta nešto lepo se dešava. Da. Jedva čekamo. Naravno, hvala Ceci. Ceca nam nije otkrila. I naravno, veliki pozdrav za nju. Da. I vidimo se mi uskoro. Rekla je kad budeš bila u Beogradu sledeći put. Sad si ovde. Žao mi je što stvarno se nema vremena. Onda kad su krenule ove emisije i kad je sve to, trebalo je da nešto kao snimimo, da dođem ja na kafu i da to. Ali ja sam radila, tad bila nešto i bila neka jahorina, nešto. I rekao, kako Ceca? Pa kao, ajde, onda ćemo neki drugi put. Tako. Ali super je meni. Da. Naći ćete se, nadamo se. Ako ne, možda baš u našoj emisiji sljedeći put. Da, što da ne. Ako do tada ne stigne. Nikad se ne znam, možda napravimo i takvo iznenađenje. Da. A evo, Ceca nam nije otkrila koliko ste bliski, da li jedna drugoj se pričate. Jel možeš ti da nam otkriješ? Pa pričamo. Kad se ženama sastave i kad se čuju da pričaju, pa obično po nešto i kažu jedna drugoj. Koje teme su tu najčešće prisutne? Mislim da dobro čuvamo tajne jedna i druga. Misteriozne. Imamo tajne, ali čutimo tome, naravno. Ostavit ćemo to kao tajne. Do nekog sljedećeg puta. Da. Kad budete bile obe možda tu, pa onda se bude otkrilo. Da vidimo, da. Da vidimo ko će koga da otkrije prvi. Ko bi prvi popustio? Kad su tajne u pitanju. Ja ne bih nikad. Čini mi se da ne bi ni Ceca. A tek Ceca ne bi nikad, nema šansi. A kad pričamo o tim... Ne, mislim, šalim se malo, smijemo se. Ej, mi da, naravno. Da, nema tu sad... Čim ona sad nije odala, ništa se tu ne bi odala. Ne, setila sam se našeg zadnjeg razgovora. I tako me je nešto prokomentarisala. Kažem, pa dušo moje, pa svima bi nam bilo lakše da tebe nema. Ipak je ona naša najveća zvezda. I neko ko je zaista obeležio zadnjih 30 godina. Ja, kad tako, mislim, glupo mi je da ne želim ni da komentarišem. Znači, žena pravi koncert koji traje 4 sata, 3 i po sata, 4 sigurno, i ne uspe, zaista, ne uspe da otpeva sve svoje hitove. Pa vi vidite koja je to zvezda i kakav je njen opus. U stvari, šta je ona ostavila za sebe i kako bi bilo da nije postojala ta neka Ceca, šta bi se slušala? Mislim, ja na mojim gostovanjima pevam, naravno, sve svoje hitove, ali otpevam toliko njenih hitova.
I volim da ih pevam i stalno pevam. Koju najviše voliš da otpevaš? I onda smo se nešto čule, zezele smo se. I ja kažem, ali bila bi nam svima lakše, u smislu da je ceca je ceca. Koju najviše voliš da otpevaš njenu pesmu? Pa kad bi bio ranjen, to stalno. Znači, stalno je to na repertuaru. Kukavicu isto tako. Dragane moj, Maskaradu volim. Maskarada, malo pre sam spominjala, da. Maskarada, onda... Što još? Svašta nešto ja pevam. Ne može to ni da se nabroje. Da, ima dosta tih. Ponekad menjamo, nekad tako. Uglavnom, kad bi bio ranjen, uvek otpevam svakom mom gostovanju i Kukavicu svakako. E, i ja kad sam krenula da se bavim muzikom, ja sam se prijavila za to takmičenje za Prvi glas Srbije. U stvari, nisam se ja prijavila, prijavio me moj brat. Ja nisam ni znala. Samo mi je rekao, ajde, vodim te na probu i ideš da... Kao, super su nagrade. On je mene da te nagrade. Bukvalno privukao, vidjet ćeš, ti ćeš pobediti, vidjet ćeš, to je sve top. I ja kad sam otišla tamo, naravno, da sam otpevala Kukavicu od Ceca. Jer je 93. godine to bio najveći hit. I ja, naravno, otpevam Kukavicu i tako krenem. Znam da su ono, pošto sam ja to otpevala na našem radio dole u Novom Pazaru, da su kao svi onako, gde je ta devojka koja peva Kukavicu? Kao, hoćemo svi da... Tako je zapravo sve počelo. Da, sve je krenulo u stvari sa tom Kukavicom. I tako, stalno sam našla nešto se tu, dosta se stvari preplitalo. Nekako smo ja i ona... I te neke životne situacije imali smo i te neke velike i tužne stvari koje su nam se dešavale i ove neke lepe i tako. Jel si mogla ikada da zamisliš da će Ceca da ti bude drugarica? Pa, verovatno, u tom trenutku kad sam pevala tu Kukavicu svakako nisam mogla da zamislim. Ali, eto, desilo se to. Pričamo o tim ženskim prijateljstvima. Jesi osetila nekad na sebi onu čuvenu žena, ženi vuk? Pa nisam. Na svojoj koži, ne? Nisam. Ja gledam da... Mislim da je to moja jako lepa osobina. Ja nikad neću u ljudima videti to nešto loše, gledati da sad ja odmah u startu imam neki gard da mislim da bi me neko nešto... Ja nekako ljude gledam s te pozitivne strane i verujem da su ljudi u principu jako pozitivni i dobri. I u njima treba možda i probuditi to nešto loše. Ja tako ljude vidim. Svi su mi okej, svi su mi dobri dok ne dokažu suprotno. E, onda kad se desi suprotno, šta da se radi, desilo se. Nisam neko ko je svetoljubiv, ko će ovako onako da... Sad sam to htjela kažem, čini mi se i da ne voliš da ulaziš u bilo kakve rasprave. Kad god je nešto bilo, nekako ti nonšalantno to, sa stavom, nikad nisi ulazila u neke drame. Pa nije baš da nisam dramatična, dramatična sam ja, ali... Nije baš da nisam dramatična. Jutro sam rekla moja asistentkinja, rekao, devojko, ti posle mene... Ima bre da radiš za koliko god hoćeš, bre, ja sam najteža žena za sve. Znači, samom kad samom izađeš na kraju dana, ti bre ima da budeš bre. Znači, maher si. Tako, baš smo nešto komentarisali, zezali smo se. Ja sam u principu, nisam baš ja onako... Ljudi mene stalno gledaju kao neku dobricu. Ja mislim da ja baš i nisam neka dobrica. Ne sam. Ne znam, nama je prijatno ovde. Nekako sam teška, imam ja taj karakter čudan i to. Nisam ja baš da... Sada da se uplašim, ali nama je za sad jako prijatno ovde. Za sada, sad vidjet ćemo kako će da odmakne emisija. Za sad je dobro. Čujemo da se sreju tamo iza kamera. Ne, u principu ne zaista, ne zaista. Mislim, ono kao žena je ženi vuk, žena je ženi ovo. Mi, bre, žene, treba da se podržavamo i da u ovom svetu gde su muškarci bukvalno imaju taj primat u svemu, mi treba da se podržavamo i da se poštujemo i da gledamo njih da malo... Slažem se. Da, tako da nema ništa toga. Žena je ženi vuk. Volim taj feministički govor i apsolutno se slažem sa njim. Ja sad moram te pitam... Sad ću u manjini, izvini, Aleksandre. Jel imaš muške prijatelje na estradi? Imam. Jel veruješ u muško-žensko prijateljstvo? Da, verujem. Imam dosta muškaraca koji su mi baš dobri prijatelji. Dobri drugari. Mislim, prijatelj, drugari. Ja to malo odvajam. Dobro, nije to isto. Prijatelj je za mene mnogo teška reč. Ne mogu ja to prijatelju za svaku da koristim. To je za mene nešto baš nekako teška je reč. Ima neku težinu kod mene. Ali ta drugarstva neka i to, što da ne. Imam ja dosta tih drugara sa estrade s kojima sam top i odlično. Funkcionišemo odlično.
I moram da te pitam, sad palo mi nešto na pamet, jer si rekla to žena, žena i vuk, žene moraju se držati zajedno. Ja sam skoro nešto konstatovala o tome koliko se mi sad žene se sređujemo, pa da to sad sve bude fashion, da se to sve uklopi, pa da dobra frizura, šminka, da li imam celulita, da li nemam celulita, 2 kile viška, 2 kile manjka i tako dalje, sve u krug, da zapravo sve žene, čini mi se, u poslije vrijeme se više sređuju zbog žena. Zbog muškaraca. Jer muškarci mnoge te stvari apsolutno ne primećuju. To muškarci i ne primećuju. Muškarci u principu, mislim baš da ne primećuju, primećuju, ali u principu će oni će vidjeti neku ženu za koju će reći ona je lepa ili mi je lepa ili mu nije lepa ili mu je zgodna ili... I verovatno neće primetiti sve to što si sad ti nabrojala i neki celulit i ne znam ti višak 2 kila ili kao što je kod mene slušaj sve malo više. Više od 2 kila. Meni su drugovi skoro rekli, mi smo tako sedeli, pravili palačinke i sedimo i pričamo i kažu, ma šta je taj celulit? Oni to ne znaju ni šta je. Ne znaju šta je to. A mi se toliko opterećujemo. I sad nakid, da li mi se ovo slaže s ovim, da li mi se ona slaže sa... Zapravo se mi svi, sve, mi se samo zbog drugih žena, ja bih rekla, sređujemo. Tačno. Slažem se sa tobom. S tim što se ja zaista ne opterećujem baš previše. Ja stalno, uvijek se tako šalim na konto te moje kilaže i svega. U smislu kao i onda kao, baš ono kao što se kao nemoj to da spominješ, šta si ti opterećuš time. Pretpostavljam da se ja opteretim time da bih ja ismršala. Mislim, što je teško, ono, smanjiš kašiku i smršaš, ali ja nekako, ja sam neko ko, ne gledam ja to tako. Meni ja, lepu ženu, i meni ima harizmu ili nema. Može ona biti i vitka i visoka sa nekim tim, ne znam, i nemati ništa u sebi. Znači, sve je stvar harizme i toga kako žena emituje, kakvu energiju i šta je u njoj. A kako ti treba, recimo, kad kreneš negde da se obučaš? Jel si brza, ekspresna kad krećeš ili ti treba vremena da se spremiš, uklopiš? Brza sam i ekspresna sam i jako sam neodgovorna. To baš nije dobro za moj posao. Kasniš često, da? Zato što, da, ja nikad u životu se nisam dan unapred pripremila. Evo, recimo, sad imam emisiju pa ću ja to dan, pa ću... Ja, kod mene je to sve u 5 do 12. U posljednju trenutku. Da, ja sam bukvalno sad tamo u koferu razmišljala šta ću da obučem i onda zovem Biba! Zovi Bibu, menadžarku. Jovana, gde je Biba? Biba kaže, Jovana, pa ne mogu da je nađem. Ja ne znam šta da obučem. Ajde, nešto ćemo izabrati. Eto, tako smo mi. Bukvalno sam neko ko će... To nije baš dobro, jer ipak je naš posao takav gde i tekako mora da se pazi šta će se obući. To sve utiče na naš posao. Znači, koliko god da mi sad kao ono, treba da znamo i dobro da pevamo, moramo i lepo da izgledamo, jer kod nas je sad, nažalost, muzika i gleda. I ja sam malo neodgovorna po tom pitanju i to bi trebalo da se malo popravim u smislu da eto, pripazim. Ja nekad ću tako, obući. Mislim, uvijek se kupi lepo i ja volim i kupim, ja imam ti finih komada, ali nije mi to prioritet. Neću se sad ja smarati zbog toga. Meni to smor bude. Ja se unervozim. Svi moji saradnici znaju da ja se ne šminkam duže od 20 minuta. Znači, ako šminker možda bude, ne znam kakav. Znači, ako me šminkaš 20 minuta, zvaću te ponovo. Ne šminkaš me 20 minuta... Nemam. Ne mogu. Znači, ne mogu. Jer ja sam neko ko... Uzmi ili ostavi. Šminka će me sat vremena i izgledat ću isto ovako. Šta može on meni da... Šta može? Da izmisli toplu vodu. Znači, navićeš mi kosu. Izgledat ću kako ću gledat. Našminkat ćeš me, to je to. Rekla si da ti je 5 minuta pred emisiju si se obukla, ali izgledaš fantastično danas. Hvala ti. Da, hvala ti. E sad kad pričamo... Ukolo 5 minuta, da. Kad pričamo sad o modi, sinoć je zatvoren ovogodišnji Fashion Week, pa ja predlažem da sad idemo da pogledamo kako je bilo na zatvaranju sinoćnjeg Fashion Weeka, odnosno ovogodišnjeg Fashion Weeka. Evo, vidjeli smo kako je to izgledalo na završnoj reviji. A opet iznenađenja. Je li tako? Da, vi ste puni iznenađenja. Poznati smo po tome. Mi imamo jednu našu igricu, jesam, nisam. Evo, izvoli. Postavimo ti par lakih pitanja. Ti budeš iskrena, odgovoriš se, jesam, nisam. Možeš da nas lažeš, ali nemoj. Pa hajde sad, gledat ću da ja ne lažem, inače ne lažem, nikada ne lažem. Nemamo detektor laži, ali... Nekad upotrebim bele laži i te laži su za dobrobit svih čovječanstva. Da bude mir u kući, što bi se rekla. Dobro. Nekad savjetujem moj asistentkinji, možeš da slažiš.
kako preko lijepo, ako to treba da bude za dobrobit čovječanstva pod na ulicu, da se dvoje ne posvađaju, da to onda je okej da malo nešto. To znači, ja to zovem bele laži. Inače, ne lažem. U prirodi sam iskrena jako i mislim da je to moj veliki problem. Jer danas i biti iskren je baš pametno. Sad ćemo to da ispitamo. Aleksandre, pucaj. Evo, prvo pitanje, da li si nekada nekoj koleginici ili kolegi rekla da je pesma dobra, a zapravo nisi mislila tako? Palice. Imaš palice? Uvek si iskren. Kad ti se ne dopada neka pesma? Da. Kako im saopštiš da ti se ne dopada? To me zanima jako. Mnogo je dobra pesma, ali možeš ti to bolje. Nemoj da se zalećeš. Upakuješ lepo. Možeš ti to bolje. Da. Lepo upakuješ odgovor. Mislim, nemam šta da kažem. Ovo kao dobra je pesma, ali uvek može to bolje. Možeš ti to bolje. Traži. Još. Da li si nekada kao mlađa bežala onako iz kuće da ideš u grad? Nisam. Ne? Ne, da čekaj, treba kažem. Tamo u kameru. Nikad nisi imala te izlaske lude, tako? Ne, nisam. Nekako sam bila dosadna, mislim ja, mojim roditeljima po tom pitanju. Jako sam bila poslušno dete. Nekako strašljiva. Meni mama kad zapreti nešto, kad me pogleda... Moja mama imala neki pogled, kad tako me pogleda, mi bukvalno svi kao u vojsci. Ja rekoh, kako bih... Ja bih mnogo voljela kad bih ja to tako mogla moju kuliju. I kad je tako pogledam, ono odmah da preseče, naravno da ono... A nije vam ni sličan odnos? Ne. Tebi i tvoje ćerke sada? Ni sličan. Znači, mi smo kao dve najbolje drugarice, svim što ono sve mora bude po njenom više nego po mom. Ali dobro, nas dve smo, imam nju jednu, a nas je bilo petoro dece u kući, četiri sestre i brat. I tako je moja mama nikad... Ja nikad ne pamtim da me mama udarila. Samo pogled je bio dobro. Samo, ali ona je imala tu neku tu... Ne znam ja kako to... Ona, bre, kad bi nas pogledala, mi svi, bre, znamo... Mi u stavu mirno znamo šta misli. Znači, šta te... Ma kak? I nikad nisam... Ali ja sam bila dobro dete i nekako ranije se to znalo šta se sme, šta se ne sme. Nisi ti to imao nešto puno, ni izbora, ni... I tako, izašla bih onoj, kad pitam da izađem, oni mi dozvole. Nisam nešto nikad bila sad od onih, ako mi ne dozvole, ja ću pobeću, ja ću ovo, ja ću... Nekako sam još uvijek išla linijom tog nekog manjeg otpora. Ništa, baš sam bila onako dosadna. Da, mojim roditeljima nisam predstavljala. Da si bila dosadna, imaš jedno pitanje na tu temu. Da li si nekad kao mala nešto ukrala? Ne, nikad. Radi fore onako? Nikad, ne, nikad. Ne. Ne. Ma ne. Ja, slagala sam. Ali ne znam da se to podvodi pod krađom. Zato što ranije to nije kao sada. Bukvalno, pogotovo dole u pazaru, pa oni sokaci neki, pa to. I tu stalno bile su kuće sa ogromnim dvorištima i pune jabuka, šljiva, ne znam čega. I mi kao deca smo išli da krademo te jabuke i šljive. Računa se kao krađa. I onda mi kao dogovorimo se kao uveče u 10 sati. I ono kao idemo u krađu. Šta ćemo da krademo? Jabuke. I tu, da, u komšilu koji, kod tu jednu komšije koji je imao taj, da kažem tako, voćnjak i to. I onda bi se mi kao preskakali, pa smo te jabuke brali, pa smo bežali, pa svi kod kuće. Je li vas komšija nekad video? Pa jeste. Je li vas jurio? Jeste, nas kao nešto jurio i ono psovao, ali mi to nam je bilo baš zato što nas on juri i psuje jako interesant. Tako da sam ono slagala, sam ukrala. Krali smo jabuke. E, pa moram ti kažem da si prošla ovaj poligraf, da si bila iskrena. Da. Jel hoćeš sada da mi pogledamo jedan spot i čujemo jednu Elminu pesmu? Jel možemo to? Pa bio bi red, da. Jel bi bio red? Ako se samo sam idemo pogledamo spot za pesmu, moj geni. Volim da se pevam, da, ne volim kad previše pričam, da. Moj dan, blic dan! Evo, pogledali smo spot za pesmu Moj geni, otkrila si nam ovde, bila si jako vesela da ti ova pesma baš tvoja nekako je. Jeste, nekako je moja, da. Od ovih novih pesama najviše volim u Moj geni. Nekako mi je ona najviše legla i ti rogovi nisu loši. Rogovi, da. Mi imamo još jedno iznenađenje za tebe. Ajde. Koji će ti se svidati jer si rekla sada? Sigurno, da. Ne voliš puno da pričaš. Još jedna igrica. U pitanju je jukebox. Mi ti damo, kažemo reč i ti na tu reč nam otpevaš neku pesmu. Ajde. Može? Da. Ispunjavamo želju. Malo pre si rekla, ne volim puno da pričam, ajmo onda da nastavimo pesmu. Idemo onda da pevamo. Evo, prva reč, ljubav. Ljubav? Jao? Šta bi mogla da pevam? Nema pomoć prijatelja. Ljubav, ljubav, ljubav.
Ljubav, ljubav, ljubav. Bože. Molim te na prvu reč da padneš. Poginu ljubav. Stao mi je mozak. Na pragu ponosa, ranjena bolom svih mojih poraza. Sruši se nada što živu me držala. Sruši se silom od srca oteta. Sruši pa ruši ko prokleta. Hoćemo nastavak? Ja, možemo nadalje. Korak po korak bolu, koreka svome moru, stigla sam do dna. Ona što džaba čeka, nije to tajna neka, evo me tu sam, to sam ja. Ja mislim da bi cijela moja društva iz srednje škole sad bila jako ljubomorno. Što sam ti rekla da na 18. rođendanima kod nas tvoje pesme su bile kao himne. Definitivno. Češ da pucaš dalje, Aleksa? Idemo dalje. Kad bi ja vama rekla da su mene ubeđivali da ja ovo ne snimim uopšte u pesmu. Jel da? Da, Avangardan ti je CD, ona tako neki narodnjak. Nemoj, ni ne stavljaj, molim te na album. Rekao, samo vi mene slušajte, stavite na album i to je to. Onda, hvala Bogu što si slušala sebe i što si... Da, nisam pogrešila što sam to. Idemo na sljedeću reč, story. To je ono moja pesma, story. Pa ne. Kako idem, njemu namenjujem, čiju vas otvaram, iako god bola hejtujem. Ja sam fina devojka, al moram od šoka, jer je dragi moj skroz pukao, menja mena. Za one što svaki bi svukao i tako dalje. I tako dalje, i tako dalje. Ćemo vetar. Aj, nije vetar, nije kiša. Nije vetar, nije kiša, nije umara. Znam ja šta to tebi kod nje pamet pomera. Nije kosa, nije lice, nije odeća. To je ono nešto što te na me podsjeća. Češ jednu, ajde. Ajde, još jednu, život. Ajde, još. Život? Jao. E, ja znam, ali nema pomoć prijatelja. Život. Život, život. Život, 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 jao. Stao mi je sad mozak, nisam se nadala ovoj igrici. Uhvatili ste me. Život. Ja znam ono, život moj si obojio. Da, to je tek tuđe pesma, ili? Moj život, da si živ. Pa kaže, oj živote, da si živ. Može. Evo, to iz režije naručili. Ja sam sad kao razmišljala, kad ali imam ja neku pesmu gde ima život, verovatno da ima, ali ja ne, stao mi je mozak. Ajde, otpevat ću tuđu. Može. Moj živote, da si živ, ako jesi dobro je, da mi kažeš ko je kriv, što smo tužni oboje. Aj, pozdrav veliki za moju koleginicu Indiru. Moj život je, da li si živ, ako jesi dobra. I još jedna reč, bankrotirala. Kako? Bankrotirala. Baš je kreativan danas. Da, jeste. Nemoj da mi kažeš da ne znaš na tu reč. Naravno da znam. Malo pre smo pomenuli. Pa to mi to sve bre radimo. Samo ne daj Bože da nam se, mi to snimimo, pa nam se posle desi. Da nam se neki bankrot nešto. To nikako. To što mi do juče već davalo vetar u leđa, u poslednje vreme inteligenciju mi vređa. Misliš nije ko svi, pa zavoliš, a ono grešku života napraviš. Tako da bi čuđenja, ako noćas čujete sirene, to hitna je policija, uzalu traži mene. Jer sto problema napravit ću, kvalitetno sebe upropastit ću. I to je to. Nadamo se da ova pesma se neće manifestovati. Neće se, valjda. Neće. Znaš kako, kuc, kuc. Kad smo malo pre Baba Vangu pomenuli, kuc, kuc, kuc. Da, ima jedna anegdota kad smo snimili te strasti. Spot i sad ono, ja sam pogledala, poslali su mi bili ono kao što,
scenarija, šta će biti, kako će biti. Ja sam pogledala nešto, ali baš ovaj, da sam se uključila u to, rekao, ajde, vidim neka vila, nešto, tu ćemo sređivati se, ono, i to je to. Međutim, krenemo mi posle tog jednog, te scene jedne, idemo, vode me u šumu neku uveču u 10 sati. Rekao, šta ćemo u šumu? Pa kao, gospođe, ste vi pročitali scene? Pa ko jesam, ali pa ko znate, onda treba kao da dođe policija, ja tu kao nešto sad treba nekoga da tog nekog da ubijem ili da mu ne znam šta presudim i mene kao policija i vodi me ono u satelisticama. Rekao, molim, to ne dolazi u obzir. Ako, gospođo, mi smo to sve organizovali, kao nema tu šta, vi morate. Rekao, ne, ja to neću. Rekao, vi nađite neku tamo glumicu, neku manekinku koja će to da radi. Rekao, ja manifestujem stvari. Rekao, ja ne želim da se meni desi posle toga. Pa ljudi su se smijali. Znači, meni to uopšte nije bilo čak i smiješno. Ti si ozbiljna, da. Ja sam odbila to. Ja to nisam želela. Mene ne zanima, idite svi kući, vraćamo se sutra. Ako tražite druge glumce, rekao, ja ne želim. Rekao, ja ne želim da me niko privodi, ne želim da se to pojavi u spotu. Rekao, meni će se to desiti. Ja ću to naslutiti. I da, svi su se smijali. Samo meni ništa nije tu bilo smiješno, svakako. Je li ti to snimanje spotova najnapornije, pošto mislim da neke tvoje koleginice i kolege nam uglavnom kažu ja samo ne volim te spotove da snimam sve ostalo. Pa nekad bude malo stvarno dosadno. Nije naporno koliko je nekako dosadno da tere, ono, preslačiš se i onda tamo i vamo te vodaju i nešto se tu, ajde jednom, ajde drugi put, ajde treći put. I onda u jednom momentu ti ono dojedi ti da nosiš štiklu i sve, zabolete noge, natekneš onako savi. Ima to nekih svojih nus pojava, ali dobro, ajde, što da se radi. I u principu, celog mog tog posla kompletno najviše volim kontakt sa publikom, najviše volim gostovanja i živu svirku. Ovo ostalo mi je ono pod must, mora se. Nekako pitali smo te malo pre i dali smo ti dobru ideju što se tiče natalne karte i tog momenta da vidimo kad će izaći pesma. A šta si u horoskopu? A love. Da, poznako sam škorpija. Mislim, posle 33. da kreće taj poznak. Kako se slažeš sa devicama? Top. Top. Jel da? Ajde da mi vidimo šta nam kaže naš horoskop za danas, pa ćemo da proverimo kakve informacije imamo za devicu, lava i blizanca.